Mirnim protestom 40 građana izrazilo je nezadovoljstvo i negodovanje zbog nelegalne seče evropske tise koja je više od 70 godina predstavljala simbol centra. Staropazovčanima nije jasno kako je moguće da neko iseče stablo, a da niko u blizini to ne primeti i odmah ne reaguje. Prolazila sam tog trenutka kad je drvo ležalo ovde, bilo mi jako strašno. To drvo je staro koliko i ja. Sad kad bi meni neko noge prelomio, to bi isto bilo. Drvo nikome nije smetalo. Otišlo je zbog nekoga, zbog nečega što će utvrditi verovatno neka istraga. Tražimo od policije i od tužilaštva da ispitaju ovaj slučaj i da ubrzaju. 10 dana je prošlo, snimak još nije stigao u policiju, mi dalje ne znamo ko je počinilac ovog dela. Slučaj je prijavljen policiji zahvaljujući javno-komunalnom preduzeću Čistoće i organizaciji koja se između ostalog bavi očuvanjem životne sredine u ovoj opštini. S obzirom da je seča ovog zimzelenog četinara izvršena u vreme kada su trajali radovi na izgradnji toplovoda, javnost je pomislila da je seča izvršena zbog toga. Međutim... Ja sam jedno 5-6 dana pre nego što je sečena tisa pitala tu ljude što su kopali ovo, kao nemojte slučajno drvo da dirate, oni jednu granu nisu bili isekli, znači provlačili su se, smetalo im je, ali su kopali bez da su isekli jednu granu. U trenutku seče u pripremi pred otvaranje bio je i lokal ispred kojeg se nalazi stablo, što se dovodi u vezu sa ovim slučajem. Kompanija Gigatron nema apsolutno nikakve veze sa sečom drveta ispred radnje, prvo zato što je ostalo ruglo što nama apsolutno nikako ne odgovara. Razumno je da je javnost apsolutno automatski pomislila nas, jer je to bio trenutak kada smo mi otvarali radnju u Staroj Pazovi, tako da iskreno očekujem da će se vrlo brzo identifikovati lica. Kako je u pitanju stablo koje je pod zaštitom države počinioca ovog krivičnog dela, nakon istrage čekaju drastične kazne koje se kreću i do 1 milion dinara.